Tikbalang je biće iz filipinskog folklora. Kažu da vreba u planinama i šumama Filipina. Opisan je kao pola konjsko, poluljudsko stvorenje. I kažu da kada čučne, njegova kolena su iznad njegove glave. Ima konjsku glavu, telo čoveka i konjske noge. Tikbalang plaši slučajne prolaznike tako što ih dovede na početku puta i igra se sa njima, tako da se putnik vrati na isto mesto odakle je pošao, bez obzira koliko daleko ga odvede. Da bi se zaštitili od Tikbalanga, ljudi nose odeću na opačke. Ima jedna izreka koja kaže da kada kiša pada iz čistog oblaka, to znači da se Tikbalang ženi. Tikbalang uglavnom živi u mračnim šumama i napuštenim selima. Tijanik je vampirsko biće, takođe u filipinskoj mitologiji ima oblik deteta, takođe uzima oblik novorođene bebe i plače u džungli, kako bi privukao pažnju na slučajne prolaznike. Tijanik takođe voli da otima decu od drugih ljudi. Tijanik je nastao iz priča Mandeja iz Mindanaoa. Oni tvrde da je Tijanik duša deteta, čija je majka umrla pošto ga je dovela na svet. A da li ste vi nekada čuli za ova dva stvorenja? Više o ovome možete pronaći na sajtu svetmisterija.com, link je u opisu. Ovu priču nam je predložio, preveo i prilagodio Milan Jovanović. Ja sam Nenad i do sledećeg videa srdečan pozdrav!